Bila je to utakmica nepobedivog lidera na tabeli i ekipe koja se na poslednjem mestu bori za opstanak. Očekivano, odbojkašice Jedinstva su u Staroj Pazovi savladale ekipu Novog Sada maksimalnim rezultatom 3-0 po setovima 25-19, 25-15 i 25-15. Još jedna pobjeda u nizu za moju ekipu, jako sam ponosna na njih. Drago mi je što su prostora dobile i neke igračice koje nisu do sada imale toliku minutažu. Mojim devojkama da čestitam, pošto vidi se neke stvari da mnogo bolje rade, što mene jako ovako čini srećnim. I nastavit ćemo po istom nekom receptu da radimo, jer generalno vidi se da nam to daje neki rezultat. I nadamo se boljim nekim rezultatima u budućnosti. Za Jedinstvo ovo je bila prilika da se na terenu pokažu igračice koje nisu u prvoj postavi pred završni ciklus utakmica u ovoj polusezoni. Jer mi smo uvek pričali o nekoj disciplini, o odgovornosti, o obaveznoj igri, jer ova ekipa je uvek igrala sistemski i ova ekipa Jedinstva je uvek imala visoke ciljeve. Već u sredu Jedinstvo kod kuće igra revanš meč 16. finala Challenge Kupa protiv Letonske Rige, a u petak gostuje u Sremskoj Mitrovici, dok će ekipa Novog Sada na svom terenu pokušati da iznenadi Obrenovački Tent.